Šta se zene tu da ki konobarski novčanik? Da boda joj od jutra do sutra svira samo jedan instrument. Zviždaljka ju tu policijska. Smrad jedan. Vidiš ti šišameša starog, nijeće. Imaš trosjed u kvaru, veš mašinu sa iskustvom i polovnu četkicu za zub. Ode, treba sam manđat. Vidi, tetku klikaje, a? Kajde, no ide, klipopaj ćeš biti. Da te reče, ja jesam čuvala u ovce, ali nisam pasla travu. Ajme, ljudi, ajme mene. Ima li ko da me pomoći? Dajte me cukra i vodi. Cukra i vodi. Zovite itnu. Ajme mene. Slušaj ti, tovare majmuski, da bile tovare. Šta je? Puštio bi me da riknem, jele? Čuješ me? Jesu. I? Kako je, kako je izašao? Je li on međijončar, šta je? Bože, bogate, draga. Polako, di se ne vra. Čuješ li me? Ko zna kakvi u artiljeru ima, izginit ćemo svi tude. Bože, bogate, draga. Da te pravo reče, mene više ništa ne može šokat. Vidi, ja sam odmaznala, on je psikić. U tomu se vidi, on je očurde kad iskolači niz zubine čoveče. Vidiš da bi ubija, da ne rečiš kiks. Ma samoubistvo je zata pucanju prazno. Samo gledaš u tu svoju sebičnu guzečetanu. Prava žena rađe kuka u svojoj kući nego da piva u tuđoj. Ako ti je stalo do njega kao što kažeš, ili si samo jaka na ričima? Načinim se ti. Dragi Bog nikad ne griši, ali mislim da se ovdje malo zabunija, znadaš. Šta ćeš jadan ti je on gori vuzao ta tri resura, raj, čistilište, paka. I u njega ja mislim da je nastao veliki promet i onda kad je prozvalo slučaj odak, znadaš čega se usjetio. Odaka povučka, 2 + 2 = 9 i onda ti je dodilija duplo. Vide, ko je ko u našoj kući i čije, za to stvarno tribava kultit. Mi smo još dobro prošle. Da vidiš jada u Meksiku, gledala je tetka na televiziji u njihovim serijama. Tamo ti tetka meže bedid, zato muče. Nisam lepa, nisam mlada, ali me zovu Čježnja. A se o to igra, a? Ja i baba se igramo sa vojnićima. Tetka tvoja je u Goračiću bila glavni indijanac, poglavica kuvana noga. Ti si stvarno bistar, providiti se kroz glavu. Jesu li ti lud? Mater mu ima kraće noge, nego spisak ljubavnika. Ima li se šta mete tu kljunu? Vljela, šta se ne iđeš gori koprči s njome, s onom starom kladom? A, je se upalala. A šta ćeš? Utekle je godine, njoj za šminka ne meže više pomoć, nego samo avotolimar. Kako si u to dobro ti prokužila sve, bestra sa ki gusti sok. Ajda više, u von kuće mi sve mora presest. Nesta, jesi ono ti dala oglas u novine, a? Povoljno izdajem obitelj, rodbenu i prijatelje. Dok te mami šećerom te rani, a kad te namami i kruva ti zabrani. Daj! Ma prljaj me! Prikinite! Prikinite! Da letinu! O to je život. Ona njega ne podnosi kad je on pijat, a on nju kad je treza. Nema, meni je sve u pogonu. E, jedino imam ti jednu mišalecu u nedeljka. Ručka ju je samo vali. Je li me čuješ? Ma nisam na gradilištu. Kida jesam. E, kuka mi je velika. Kuka mi je. Je li me čuješ? Onda ti znadaš da je tvoj praded ustavio Turke na klisu. Kako pa ti ćeš lako te pekinezere? Ali, zapamti. Ko tebe kruvom, ti njega kolačom. Ko tebe kamenom, ti njega mramornom ploču. Šta je? Šta bliješ tude? Jadna sam ja s tebom. Da je takmičenje u nesposobnosti ti bio svoja drugo mjesto. Ne bi moga prvo jer si za tu nesposoban. Mi smo bili ki ona dva blizanca zalepljeni na boku. Ja imam sat, ali ja ne znam koje ovo vrijeme došlo. Iz ovih stupa iđem u Nemačku, iđemo da te doktor gori pregleda, da ti pregleda glavu, jer meže bi da ti se dezije i opet neki kvar. A se pališ na otok i baba na penziju. Ja, ja tebe mežem kupit kapu, ali ne mežem pamet. Mente, Rubio.